baš kalma bonaca, ali ima ljudi i hrabrih. Idemo i mi sad negdje. Nema lada, je veže. Evo prova, vodu. More. To se kaže voda, nema već to da. Jebem ti mater ledena. A led ledeni. Joj, znam da nije Igman. Ali, već je ovdje ladno. O majko. Evo, do koljena sam ušao, koljena sam mi se smjelo ladno. Joj, treba još jaja kupiti. Joj, šta je meni ovo trebalo? Pa da me neko tera. Najbolje da padnem, pa tako će biti najsigurnije da ću ući. Ne znam da li sam nikad ušao ovako hladno more, jebote. Joj, ovo je definitivno prvi i zadnji put. Jebote, živošta. Joj, možda se, znam da se na ovo ni ne čuje baš najbolje. U Loretu ću se nadam se još ukupati, ako bude tamo toplije. Ali ovdje ako ne zatopli var za 2 stupnja, ništa od toga. Malo sam priviku, sad je već izdržljivo, iako je hladno baš ovdje. Evo hladno, ali čovjek u moru. Milina. Ovdje je kamera u kutici. Kad nije baš zvuk, neće se čuti, nisam mogao, inače se treba staviti mikrofon, ne mogu baš staviti mikrofon i se ići u more. Evo, ovo je jedan dio plaže. I ovo sad plaže idu ovako u nedogled tamo. A s druge strane, Pirineji. Može do Barcelone. Let's see what's in the sea. Toliko sam blizu plaže, a nemam zna, jako brzo ide prema dolje. Sad sam malo nek ide staviti kameru da vidiš šta ima u vodi i bio sam na ne znam koliko centimetara od meduze. Za sreće pa sam ju izbjegao. Sad bi išao staviti kameru van. A ko će ući onda, ne znam. Sad sam se aklimatizirao. Sad bi išao plivati. Da bi se mogo ja još kupati. Jest da je problem ući da u početku bude ledeno, ali sad mi je tak fino da je baš puštan. Puštan ko prase. Jedno što neću, što ću se kupati jednom dnevno. Ako bude sutra ovako, jednom uđem i dok izdržim, kad više ne mogu idem van i više ne vozim.